ime je Stefan Stanković, imam 24 godine, iz Novog Sada sam. Trenutno se bavim, znači, programiranjem. Kad se obraćam osobi ženskog roda, dodajem nastavak i jednostavno to mi je postalo već normalno. Ja sam Milena Zdravković, imam 23 godine i bavim se direktnom prodajom. Ne znam da li mi smeta neki naziv za neku delatnost, a da je u ženskom rodu. Ja sam Snežana Trajković, medicinska sestra u penziji. Živim u Vranju, da. Medicinska sestra, onda medicinski tehničar. Tehničar, muškarac. Ja se zovem Milanka Lemajić, po zanimanju sam sanitarni inženjer. Pokušat ću da se izražavam kao sanitarna inženjerka, da sam po zanimanju, a to treba nam vremena. Treba vremena dosta da se to naviknemo da upotrebljamo, ali pošto sad sam u Sloveniji, živim u Sloveniji, pa tamo koriste sanitarna inženjerka, tako da se pokušavam naviknuti na to. Smatram da je društvo otvoreno po pitanju toga, mogu vam reći. Apsolutno mi je prihvatljivo da čujem psihološkinja ili da čujem profesorica ili doktorica, pošto meni je nekako, ne znam, glupo kada doktorku, jeli, nazivaju doktor. Ona je žensko, znači doktorica ili doktorka, nekako mi je to od uvek bilo prihvatljivije nego doktor za ženu. Šta znam, kao i za profesora, koje u ženskom rodu bilo mi je prihvatljivije profesorica nego profesor, nekako sam od uvek to tako doživljavala i tako izgovarala i sama. Ja mislim da rodno osetljiv jezik važi da se nađe negde jednakost žena i muškarac, da budu ravnopravni. Zovem se Stevan Stekić, dolazim iz Belotića i trenutno sam od u školi u Šapcu. Generalno, da, to je većina građevina. To nekako ne bi mogao žensko da zamislim da radi, ali opet ima i takvih slučajeva, tako da može svako da radi bilo koji posao. U Sloveniji je to normalno, ako mogu da kažem, da ima i muški i ženski rod za žene u ženskom rodu, za muškarce su u muškom rodu, tako da bude neka ravnopravnost između žena i muškaraca. Pa mislim da bi zakonski to trebalo urediti iz tog razloga što ako ne budemo to zakonski uredili, onda to ne bi se upotrebljavati.